U to vreme dođu neki i izveste Isusa u Galilejcima, koje je Pilat pobio dok su prinosili žrtve Bogu. Isus im reče, mislite li da su ovi Galilejci bili grešniji od ostalih Galilejaca, zato što su tako nastradali? Ni malo. Kažem vam, ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. Ili zar mislite da su onih 18 na koje se srušila kula u Siloamu i pobila ih, bili krivlji od ostalih jerusalimskih stanovnika? Ni malo. Kažem vam, ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. Onda im je ispričao ovu priču. Jedan čovek imao smokvu posađenu u svom vinogradu. Dođe on da vidi ima li roda, ali ne nađe. Tada reče vinogradaru, evo već 3 godine dolazim i tražim rod na ovoj smokvi, ali ga ne nalazim. Poseci je, zašto da iscrpljuje zemlju? Ali vinogradar odgovori, gospodaru, ostavi je još ovu godinu, okopaću je i nađubriti, pa će možda roditi. Ako ne rodi, poseci je. Jedne subote je poučavao u sinagogi. Tamo se našla i neka žena koju je nečisti duh, uzročnik bolesti, 18 godina držao zgrbljenu, te nije mogla da se ispravi. Videvši je, Isus je pozva k sebi i reče joj, ženo, oslobađam te tvoje bolesti. Isus položi svoje ruke na nju i žena se odmah ispravi i poče da slavi Boga. Starešina sinagoge, ljut što je Isus iscelio u subotu, reče, ima 6 radnih dana u nedelji. U te dane dolazite da se lečite, a ne u subotu. Gospod mu odgovori, licemeri! Ne odvezuje li svako svoga vola ili magarca od jasala i ne vodi li ga na pojilo subotom? Nije li trebalo osloboditi ovu Avramovu ćerku, koju je Sotona 18 godina držao svezanu, od sveza baš u subotu? Svi njegovi protivnici bili su postiđeni onim što je rekao. Ali se narod radovao svim izvanrednim delima koje je učinio. Onda Isus reče, čemu je slično carstvo Božije? S čime da uporedim carstvo Božije? Ono je slično gorušičinom zrnu koje čovek uzme i poseje u svojoj bašti. Seme onda izrasta i postaje drvo, i ptice nebeske gnezde se po njegovim granama. Isus ponovo reče, s čime da uporedim carstvo Božje? Ono je slično kvascu koji žena uzme i umesi sa 3 mere brašna, dok sve testo ne uskisne. Isus je zatim prolazio kroz gradove i sela i poučavao, nastavljajući svoje putovanje prema Jerusalimu. Neko mu reče, gospode, ima li malo onih koji će biti spaseni? Isus odgovori, borite se da uđete na uska vrata, jer vam kažem da će mnogi nastojati da uđu, ali neće moći. Kad domaćin ustane i zatvori vrata, vi ćete ostati pred vratima i moliti, gospode, otvori nam. Onda će vam on odgovoriti, ne znam ni ko ste, ni odakle ste. Tada ćete reći, mi smo jeli i pili sa tobom, ti si poučavao po našim ulicama. A on će vam odgovoriti, ne znam ni ko ste, ni odakle ste. Odlazite od mene svi koji činite bezakonje.
Tamo ćete plakati i škrgutati zubima kada vidite Avrama, Isaka i Jakova i sve proroke u carstvu Božijem, a vi izbačeni. Doći će narodi s istoka i zapada, severa i juga i posedati na gozbu carstva Božijeg. I gle, tamo će posljednji biti prvi i prvi posljednji. U taj čas pristupiše mu neki fariseji i rekoše mu: Idi odavde na neko drugo mesto, jer Irod hoće da te ubije. Isus im reče: Recite toj lisici, evo izgonim zle duhove i lečim bolesne danas i sutra, a treći dan završavam. Ali danas, sutra i preko sutra moram da putujem, jer ne ide da prorok pogine izvan Jerusalima. Jerusalime, Jerusalime, ti što ubijaš proroke i kamenuješ one koji su poslani k tebi, koliko puta sam hteo da skupim tvoju decu, kao što kvočka skuplja svoje piliće pod krila, ali vi niste hteli. Evo, opusteće vaša kuća. A ja vam kažem da me nećete videti dok ne kažete: Blagosloven onaj koji dolazi u ime Gospodnje.